nezaboravni Prota Mile. Evo da se opet javim, da se predstavim, već kao što je poznato. Ja sam Zoran Nedeljković od Jagodine i da vam pročitam jednu pesmu, Nezaboravni Prota Mile. To je napisana 12. juna 2008. godine. Posle krvave srpske golgotske epopeje, oštrica bajoneta pojede najbolje srpske sinove. Ako se ne čuje poj slavuje u polju, piska i žagor dece, kraj ognjišta, smak sveta uzima iz ognjišta ugarak i na tavanici piše: nećete Srbine ni za leka biti više. Životodavac protera smak sveta, s neba kaže: još mi ovo srpsko pleme treba. Deca počeše u kućama da guču, izbijena sotonina kosa, imaće vas Srbi ko jutarnja rosa. Podnoba Grdana, kraj Peštere male, rodi se jedno golubčence ljupko, imamo je na krštenju Milorad. Ni u snu nikome potonji ga neće se dati, da će Prota Mile, koji će se nesebično deliti, koji će svoje blagoslove nesebično deliti Jagodinskoj provinciji, pouke i hrišćanske vrline. Prota Mile nije bio samo mudra glava sa milion podataka. On je bio smicalica ogrehovnih srca. Njegovo prisustvo je moglo da izlifore kosti u grešničkim srcima i med si mogao njih da vrcaš. On je bio sveštenička dika i protos pravi. Dok živi Jagodina, niko ne bi trebao da ga zaboravi. Treba da ga svojim pojavom i harizmom Prota je za života obesnažio preko 2000 godine prekaljenu katizmu. Uskoro će sve zaboraviti i uskoro će svi zaboraviti. U njegovom kolipčetu kraj železničkog mosta vrata su bila otvorena za svakoga gosta. Od štrokavog cige, udrojnke i intelektualca, crnolisca, bogomoljca, kukavica, pomaknitalih, mamonista, sumašestih i propalih komunista, raslojeni kod njega nisu bili jer su mudre sokove crpeli. Mudraci i takmaci jagodinski su bez Hrista počeli da mudruju i ko lude devojke da se sudaraju. Prote skapitalio hrišćanske vrline u verbalnom duelu, s njim niko nije mogao da se nosi. Medonosne njegove reči su mogle mladom lavu zube da istupe, a i taj koji se zatekne kliker kržnjavi, mali, zahvaljujući protivnom nedahnuću, mogao bi da odvali. Božjom promišlju ja grešan Protu Mileta sam upoznao, kad njegovog praga crnorizas skupljen od posta skamenjen, sedi i od besede se hrani, svoju nikad nezasitu dušu hrani. I sve što je iznedrila kugla zemaljska iz književnosti, filozofije, teologije, ove kolipše skrivale u knjigoljubnu neiscrpnu riznicu. Ta skrivnica se nalazi kraj železničkog mosta. Mudrica je imao akrobatske reči gdje je mogao geliptere sa uganutim vijugama da leči. Meni grešom kada bih Gospod podario na 1000 pesama da izvezem za Protu Mileta, male bih reči hvale bile da bi se mudroj glavi odužile. U protivnoj riznici ja se opravoslavih, u svete sa knjigama čuda svetelja Božjih, u sveti ugodniče Božji, Vasilije Ostroški čudotvorče, na tonova knjiga poruši, može te knjige da završe na đubrištu deponije. Medicina ugodnika Božjeg fenomenom prozva. Knjige medicinske može da posluže i goste mikrobe, mravi i guštere. Prota mi pokaza gde je pravo svetilište i lečilište. Iako sam sav u ropcu bio, Prota mene na pravi put uputio. Sav gnusan život koji sam do tada vodio.
napojivši se od čistog izvora Duha Svetoga i kao malo dete počeo sam da skakućem. Shvatio sam da mi je Gospod po pregrešenja izbrisao. Zato proti, rekao, sume mene više ne struže, Ostrog je najveće svetilište i lečilište. Ostrog je najveće lečilište i svetilište. Ko se iskreno pokaje, isceljenje se daruje. U manastiru Jošanici mudrica je prvoveo mnogo leta, još mi slika živa stoji. Protina beseda sve poklonike oduševljava. Pažnju im pleni i oplemenjuje. Za jeftinu sitnicu dobijaju najdragoceniju vrlinu. U kućerku od riznice knjige sam žute i prozvuke iščitavao. Prota mi je svaku najjasnoću objašnjavao. Ako bih se koji Gordijev čvor pojavio, prota bih i to smrvio i otkrivenjem otpratio. Izuzeće za njih nije bila, ali smrt ga je pratila. Počeo je da poboljeva, jer telo mu danak smrti sprema. Tako reći, do zadnjega daha, britak, i premudrost ga ostavlja. U njegovu kućerku prvi sam otišao, kada se duša s telom razdvaja. Sin mu je sveću pripalio, svoje su grunule i meni se, sećajući dane koje mi je posvetio, naiđoše i dva sveštenika. Šta tebe donese ovde? Izlišno je pitanje o tome. Bio mi je kao otac i majka, uputio me na pravi put i opravoslavio, to mu ne bi na ovom i novom svetu zaboravio. Dok sam mogao za protu bih probdio i mesec dana, a ne samo jedne noći. Pažnju nisam odvajao od Davidovog psaltira i ljubičaste kape i sveće koje je kapuljao, jer celi grad lenji slugu uspava, a na krstovdan dušu anđeli mu uzeše i na pogojenje pogrebeše. Prahu svome tvorcu smešanom sustavu vraća. Njegova duša s anđelima da se veseli povuke, nema potrebe tateli. Od očiju sveta mudrost će da sakrije i do slavnog dolaska Hrista. Vladika na opelu poče da zbori. Još večeras bit ćeš u naručju praotaca Avrama, Isaka, Jakova i Gedeona. Bog te je takvim vrlinama skrasio da bi spasenje našao. Za života svoga Prota je govorio, svakome dano je zla svoga dosta, neka vrtuna i slota nemo da zahvate kada me isplaćate do crne rake. Jednome protonamestniku poza mašne kubature, dok se uspenjao u Kobrivičko groblje, u malo duša ne izađe. Zalud se čovek kida, sabire, jedi, strasti su prave varalice, tek posle upokojenja pokažu nakazno lice. Na mermenoj ploči treba da stoji ispisano gde Prota poručuje, zato ko sa Hristom živi može da se raduje kada ode na visini. Ko ratuje protiv živog Boga, bolje se nije ni rodio, jer se užasnom paklu pripremio. Prota mile, neizmjerno ti večna hvala i slava, što su tvoje medotočne reči kapuljale na moju grešnu dušu i lekuvale. Kada bih para imao, paraklis bih ti na Koprivičkom spavalištu podigao i zemno ostatke preneo i sam se od treznih šta je reč. Evanđelje tako kaže u početku beše reč i reč beš u Boga i Bog beše reč. Zato ti mudrice vječna pamja do drugog Hristovog dolažaja. Amin Bože daj. Napisao svegrešni Zoran Nedeljković od Jagodine 12. juna 2008. godine. Evo već, on se upokojio 2004. Da, 2004. To je znači pre tačno 18 godina. A ja sam mu napisao posle 4 godina. Znači 14 godina, 15. Ovu pesmu Nezaboravni Prota Mile. I u ovoj pesmi Nezaboravni Prota Mile može da se da jedna pouka i savjet
da jedan prota 80 i nekoliko godina, kako su pokojili 84 ili 5, kako beše, mislim da 84 je ta godina, kad se preselio kod Gospoda, da je on živio tu skromno u toj kućici kao sveštenik sa jedva 2 odeljenja, znači svega 30 kvadrata i toliko nije bilo. 25 kvadrata, možda u 25 kvadrata, 2 odeljenja, i da tu ima na 1000 knjiga u svojim rafovima, tu sam se opravoslavio, tu sam čuo za velikog svetelja Božjega, čudotvorca, kod njega svetog oca Vasilija, ostroškoga čudotvorca, milost mu, slava i hvala, koji je meni dao velike blagoslove, preko 12 blagoslova, to će druga tema biti posvećena velikom svetom Vasiliju, ostroškom čudotvorcu, sve blagoslove isceljenja i sve darove, preko 12 tih blagoslova velikih od poroda, ćerke Marije i sina Mateja, koji se sad nalaze u privremenom radu u Germaniji, u Bremenu, i zeta Zlatkovića, Miloša, i sve druge blagoslove, od zdravlja, isceljenja, od mnoge te blagoslove koje sam dobio, zahvaljujući igama pokojnog prote Milorada, u sopću pokojnog prote Milorada Miloševića, zvanog prote Mileta od Milošte, tako da su ga i mnoga tu koje sam saznao, tu sam se opravoslavio, tu sam naučio, da kažem, bukvu ili bukvar pravoslavlja, i sam počeo da učim kod njega kada sam se naučio i pokajao u Ostrogu kada sam bio 1997. godine, u leto 97. godine, a Marija se rodio 98. a NATO bombardovanje bilo je 99. Znači, to je taj neki period vremena i ja sam, znači, se opravoslavio kod prote Mileta, naučio što je vera pravoslavna, saznao šta su čuda svetelja Božih i onda sam pitao gde se nalazi taj ostrog, da me rekao uputio i onda sam u leto u oči Bogorodice otišao velike Gospodine i zatekao, to je druga tema, o velikom svetom Vasiliju, svetilniku pravoslavne vere, lečilištu i svetilištu koje se iskreno pokaje i siljenje mu se daje. Ja sam otišao i dobio sam sledeće godine ćerku Mariju, a posle nekog vremena i sina Mateja. A pre toga sam izgubio 2 muško, 1 žensko dete, to su 3 deteta. To je druga tema. Znači, samo da dovršim ovoj pesmi, znači, ali prota Mile je bio, da kažem, usmerivač, naučio me reči Božje i šta treba da uradim. Da nije bio, on ja ne bi znao, luto bi, dalje bauljao, ali po Božjem dopuštenju i promislu ja sam naišao na protu Mileta. Zato ga ne treba zaboraviti. I mnogo što sam naučio o veri i pravoslavlju, mnogi sveštenici su ga brzo, nažalost, zaboravili. Ja ne čujem da se njega pominjali. Jedino sam skoro, pre nema ni 10 dana, išao pored u gradu Jagodinu, šetao i prošao pored crkvene pravoslavna reč, crkvene prodavnice i u izlogu sam video proti Miletu neki Kruševljan pisao neki čak iz Kruševca, 75 km. Ali to je debela knjiga od 500-600 stranica od njegovog rođenja, njegov letopisnik istorijski. Ali ja nisam to pročitao i nisam, kad nabavim tu knjigu, ja ću je donesem i da snimim. Pored ovog pesme što sam sada recitoval. Ne zaboravim prota Mile, a ovo su neki njegovi zapisi tog prote Kruševljana, letopisi u njegovom životu od rođenja do končine, do kraja života, kada se one zime predstavljaju 2004. godine. To je bilo na Krstovdan, a na sahranjen na Bogojavljenje u oči Svetog Jovana Krstitelja. Tako da skratim priču, pozdravio ih mnoge prijatelje, pozdravio one koje nisam pozdravio, znači prvo bih pozdravio ćerku i seta Mariju i Nedeljković Miloša Zlatkovića i sina Mateja Nedeljkovića u severu Germanije u Bremenu, pozdravio bi brata jednoga bogomolca iz Mojkovca, Srbina iz Crne Gore, Igora, kneza Rajčak, što ga ja zovem Igora. Igor malo više zvuči da to nije baš pravoslavno ime, ali i pravoslavci ga nose, i nosi ga i Rusi.
znači Igora iz Mojkovca, pozdravio bi drugoga jednog Igora iz Budve, što me otac Srbin, kod selo Glavica kod Paraćina, a majka mu Ukrajinka, i njegovu tetku Tamaru. Nije hteo da mi, nekomu je kratko prezime, ali nije hteo svoje prezime da obelodanjuje. Znači njega je pozdravio Igora iz Budve u Crnoj Gori i tetku Tamaru, koje su Ukrajinku. Pozdravio bi mnoge, jednog profesora, doktora univerziteta juridičkih nauka u Nišu, Aleksandra Đorđevića i njegovu obitelj. Pozdravio bi prijatelje Zlatković starog Milovana, Zlatković prijatelja Nebojšu, Zlatković Danijelu, Zlatković Lazara, Zlatković Anđelu, Zlatković Mihajla i novorođenog Zlatković Luku. Pozdravio bi mnoge znane i neznane u Skandinaviji, koji sam već pozdravljao mnogo puta, brata Gorana Stanišića u Hilerodu i mnoge druge, ili u Radičana, u Federi Skver, u Radmilu Radičan, Dalibojša, Ranko Radičan, Milicu Radičan, i pozdravio Čarapane u Danskoj, Aleksandra Radovanovića, Julijana Radovanovića, Jakova Radovanovića, njihovog babu i dedu ovdje u Kruševcu, Jovana i Javorku Radovanović i mnoge druge. Sada bi ja pozdravio u Bosilegradu braću pravoslavne Bugare iz selo Mlekominci kraj Bosilegrada, Draganku Tašto Jordanov, Vasila Jordanova, Kristijana Jordanov i Valentinu Jordanov. Pozdravio bi selo to Mlekominci, da ih sad ne pojedinačno ne imenujem. Pozdravio bih Bađenaka iz Rajčilovci kraj Bosilegrada, Zanka Mitkov, Valentinu Mitkov, Srđana Mitkov, Radicu Mitkov i Melaniju Mitkov. Pozdravio bih Dalibora Mitkov, Dušicu Mitkov i Davida Mitkova. Pozdravio bih mnoge. Dragana Hristovog u Kovačevci, koji čuva koze. Specijalno ću to da objavim jedan klip, jedan kadar koji čuva koze na Staroj planini, i to je, ja to zovem u šali, to je jedno lepo, čisto mesto kao sanatorij. Dragana Hristova u Kovačevci, znači to je mahala Kovačevci, selo Mlekominci, Miru Hristov i Krunoslava, koji živi tu, Hristova, njihovog sina, i mnoge druge, znane, neznane, sad ne mogu da se setim, neke ko budem promašio, ne mogu sve da se setim. Pozdravljam sve Srbe, pravoslavne, ortodoksne hrišćane, koji su istinski, ne heterodoksne, ne jeretičke, ekumenske, od Jagodine do Japana i širom na sve 4 strane sveta. Nek pobedi pravoslavlje, svetosavlje. Amin, Bože daj.